Nastavljamo dalje u vedrom duhu i pozitivnom raspoloženju. Ja se iskreno nadam da ste tako proveli i prvi dan Vaskrsa uz ljude koje volite, uz ljude koji vole vas u miru i blagostanju. I želim da vam zaista u ime čitavog kolektiva i u svoje lično ime još jednom čestitam ovaj praznik. No, kada sam govorila na samom početku emisije za Beograd o tome da imamo više razloga za slavlje, velika mi je čast i zadovoljstvo što sa ponosom mogu da kažem da sam deo kolektiva koji je proslavio svoj četvrti rođendan juče, ali mi je to obeležavamo danas. I tim povodom, na moje veliko zadovoljstvo, sa mnom danas u studiju Snežana Miletić, lice koje ste videli na našem promovu, ali možda nemate prilike da ga vidite na našim ekranima, evo prilike upravo danas. Snežana Miletić, urednik programa Televizije Naša. Dobar dan, Snežana, i dobro mi došli ovako zvaničnu emisiju za Beograd. Srećan Vaskrs, mada smo se videle već u šminkernici. Hvala Tamara, hvala svim gledaocima naše televizije. Pre svega želim da čestitam srećan Uskrs, da svi se lepo provedu u društvu svoje porodice i da uživaju u ovim danima. Da, i uz našu televiziju. Uz našu televiziju, naravno. Svakako. Snežana, evo moramo da ispoštujemo ono što zapravo jeste, obzirom na to da ste mi sada gošća, da nismo... Možete li, evo, jedno da izaberete. Ovo baš ovako malo. Crveno, jel? Da. Evo, ja ću crveno. Da vidimo ko će to da pobedi. Pa nije Snežana, evo, čekaj. To je... Ja sam izgubila. Aha, moram da dam ja, jel? Tako, dobro, dobro. Evo, ostaje tu na našoj televiziji. Ostaje na našoj televiziji, to je najvažnije. Iskoristit ću priliku i da, Snežana, čestitam vam rođendan, obzirom na to da zaista danas imamo mnogo razloga za slavlje. Mislim da se ta euforija negde i osjeća. Evo, 4 godine iza nas. Po čemu pamtite početak, po čemu pamtite razvoj naše televizije i kako sada je negde vaš lični utisak kada proslavljamo 4 zaista uspešne godine iza nas? Tačno tako. Televizija postoji pod ovim imenom tačno 4 godine, kako si rekla. Iza nas stoji puno, puno rada, truda, ulaganja, zalaganja, puno uređenih lepih emisija, direktnih prenosa. Svako od nas je dao negde deo sebe i to sa punim onako žarom i entuzijazmom. I to ne može da se ne vidi. Naši gledaoci koji nas prate i gledaju, naši verni gledaoci su uvek sa nama i potvrda su svi ovi gosti koji dolaze, znači sama redovno na našu televiziju i uvek odlaze prepuni utisaka i uvek zadovoljni. I uvek nam se vraćaju, što je jako važno. To smo mi i takako osjetili na našoj koži, kako i u emisiji za Beograd, tako i u drugim emisijama, da zaista jednom koje kroče na našu televiziju uvek se rado vratio. Menjala se i programska šema, menjala su se i TV lica i nekako čini mi se da smo uvek napredovali, da smo uvek bili, išli taj jedan korak u napred. Ništa napadno, ništa, iskoristit ću tu reč obzirom na to da nas smatraju i nazivaju kulturnom televizijom, to je i nekako velika privilegija za nas. Ništa vulgarno, a opet smo pronašli neko svoje mesto. Tačno tako. Mi se stvarno možemo pohvaliti i odličnim informativnim programom. Onda imamo jako lepu emisiju koja se zove Razotkrivanje. Srbija Realno koja se bavi, znači Oliver Jakšić koji se bavi istraživačkim novinarstvom. Onda naš jutarnji program koji je gledan, znači van Srbije, koji je gledan u celom svetu. Ove gledoci koji se uključuju, znači non-stop svih nekih cela 2 sata koliko traje jutarnji program radnim danom. Onda ova je emisija za Beograd, u kojoj sam ja danas na moju radost gost. Jako gledana emisija u tim popodnevnim satima. I mnogo, mnogo još dobrih emisija. Da, možemo da izdvojimo svakako i emisije zabavnog karaktera. Gledoci su se dobro zabavili našu nedelju. Iskreno s Aleksandrom. Onda imamo jako lepu emisiju Pravom u centar koja ide svakog ponedeljka. I mislim da ni na jednoj televiziji takva emisija ne postoji. Imamo uključenja gledalaca gde odgovaramo na pitanja koje su vezana za prava. I puno, puno gledalaca se javlja i želi da bude uključen u tu emisiju. Tako da baš možemo da se pohvalimo izuzetnim programom.
a tek planiramo još puno novih emisija. Uskoro planiramo, mogu da kažem, da napravimo jedan casting za nova TV lica. Planiramo dosta novih emisija, pa će nam trebati i eto malo osveženje. Tako da pozivamo sve gledaoce, gledateljke i gledaoce koji budu zainteresovani da se jave na taj konkurs. Da, kada bude bio otvoren, mi ćemo svakako obavestiti naše gledaoce o tome, ali eto, ja sam rekla i nekako sam ja puna emocija i takako pozitivnih obzirom na to da smo od prvog dana na ovoj televiziji, da je jako lepo učestvovati u rastu, kako ste i sami rekli, da je svako dao deo sebe i da je ovo jedan zdrav kolektiv pre svega. U prilog tome govori što smo ovde toliko godina i nadamo se da ćemo još potrajati i ha-haj. Baš tako kako si rekla, ponosna sam na sve moje kolege koji rade sa mnom svih ovih 4 godina. Jer mi stvarno, sem što radimo sa puno, vidi se da volimo taj svoj posao, svi ulažemo sebe, svi se trudimo, odnosi su fantastični, nije da pričam radi reda, znaš i sama, da se svi volimo, da smo jedna velika, velika porodica. Ja moram ovom prilikom da se zahvalim i vlasniku televizije, njegovoj supruzi, Zoranu Bašanoviću, vlasniku televizije i uredniku glavnom naše televizije, na svoj podršci, znači na slobodi koju nam je dao u kreiranju našeg programa, što je uvek usvajao naše ideje, što nam je dao tu mogućnost da se negde rasplinemo i uradimo najbolje onako od srca što želimo i kako vidimo taj naš program. Da svako od nas može da se izrazi od dekoratera do našeg rasvetljivača, do ljudi koji rade u režiji, montaže, urednika i mislim da je rezultat vidljiv. Znači, čak mislim da pariramo mnogim velikim televizijama koje imaju nacionalnu frekvenciju i mislim da, obzirom da smo mi gledani pa i 80% i više u celoj Srbiji, da možemo da se pohvalimo stvarno velikom gledanošću. Uskoro širimo naše program i gledanost na druge republike i druge zemlje. Tako da ćemo tek puno raditi i još puno toga dati što se tiče naše televizije. Tako da gledaoci mogu mnogo toga novog da očekuju. Da, ono što je novo na našoj televiziji su dve fenomenalne serije, je li tako? Da. Tako da za sve one ljubitelje, za sve, pa mahom dame reći ćemo, one vole ovako da uživaju u tim ljubavnim zapletima, raspletima, ovoga puta i to smo im priuštili, zar ne? Da, imamo novu seriju Bandolera koja je krenula, španska, znači već od 3. aprila. Radnim danima u 12 sati i Oluja koji ide svakog radnog dana u 13 časova. Niko neće zažaliti ko ostane i pogleda te serije. Drugo što sam htjela da kažem, kupili smo novih filmova, 30 sigurno i više. Tako da ćemo uskoro krenuti sa jako interesantnim i dobrim filmovima i pozivam sve gledaoce da proprati taj naš filmski program, kao i crtane filmove. Onda ćemo imati jednu jako lepu seriju polučasovnu o poznatim ličnostima. Do sada nigde ni na jednoj televiziji nisam videla sličnu, tako da će stvarno gledaoci biti oduševljeni našim programom. Da, nećemo baš sve da im otkrivamo, naravno, ali u svakom slučaju mislim da uspevamo našu pozitivnu energiju i evo videli ste koja je osoba koja je zadužena da sve nas onako drži negde i pod kontrolom, zašto da ne, to nije uopšte loša stvar, ali naravno pre svega veliko hvala gospodinu Zoranu Bašanoviću koji je omogućio da funkcionišemo onako kako... Da možemo lepo da radimo. Tako je, da radimo sa osmehom na licu. Jer nije slučaj na mnogim televizijama, nije slučaj da zaposleni imaju takvu slobodu i da tako mogu lepo da rade, da budu samostalni u svom poslu, da nemaju nikakvih pritisaka i da mogu da to uživaju. Tako da smo jako zahvali na tome. Tako je. Moramo da pomenemo i naše kanale, naša partija. Da, mi imamo još dva kanala, Vremeplov, na kome možete pogledati, naši gledaoci mogu pogledati sve stare filmove, filmskih novosti iz nekih perioda kada su živjeli naši preci ili već
naši roditelji. Jako interesantni poučni filmovi, istorijski, tako da molim se gledalci da zadrže pažnju, da pogledaju nekad ako nisu do sada gledali, kao i televizija, kao i kanal Parti, na kojem ima puno dobre muzike, znači dobrih spotova, gde onako mogu baš da se opuste i da uživaju maksimalno. Da, trudimo se da budemo onako u korak s vremenom i da puštamo isključivo uvek najaktuelnije. Nešto što je tako aktuelno, je. Da, tako da ćemo i mi nastaviti sa slavljem posle emisije za Beograd. Naravno, uz našu partiju i uz našu televiziju. Evo, Snežana, malo i privatnog pitanja. Koliko je vama teško da kao jedna zaista žena koja je u ovom poslu već dugo i žena koja se razume u ono što radi, koliko je teško voditi jedan kolektiv i biti sa jedne strane zaista fair i pošten čovek, a sa druge strane biti isto tako fair i pošten urednik? Nije lako biti jedno i drugo isto vreme. Hvala ti puno, Tamara, na tako divnim rečima. Pa moram. Meni nije lako. Meni nije teško, to sam htjela da kažem. Meni nije teško zato što ja pre svega uživam u ovom poslu. Mm-hmm. Jako volim ovaj svoj posao. To mislim da je preduslov da bi čovjek mogao da radi kako treba i da uživa u tom svom poslu. A drugo, kada se radi sa tako divnim ljudima kao što si ti, kao što su sve naše kolege, znaš i sama, to je stvarno prosto zadovoljstvo. To su sve ljudi koji se razumeju svoj posao, profesionalci, ljudi širokog srca. Mi se družimo i van televizije, tako uživamo. Je. Mi smo jedna složna, velika porodica i stvarno uživamo u tom našem poslu i kako sam već rekla, to se negdje vidi. Tako je i verujem da će gledalci imati priliku još dugo, dugo da osete tu našu energiju i složnost o kojoj govorimo. Snežana, hvala mnogo na izdvojenom vremenu. Eto, mi smo otkrili, mada ja sam rekla, gledalci u promovu su vidjeli vaše lice, ali sada su malo i čuli i verujem da su prepoznali tu toplinu koju isključivo prepoznaju u našem programu, da su na neki način prepoznali i otkuda ide ta toplina. Hvala vam najlepše još jednom. Hvala puno, Tamara. We'll be right back.